Svakog jutra želimo da govorimo o zdravlju i to su neke teme kojima volimo da se bavimo. I ne samo o zdravlju, nego i boljem kvalitetu života. Pa nekako proleće je vreme kada imamo probleme sa alergijama i sa astmom. I neka statistika kaže da godišnje imamo 500.000 napada astmatičara na dnevnom nivou, to je ogroman broj. A ovo promenjivo vreme, ovako, malo sunca, malo kiše, stvara neverovatnu vlažnost. Pa vrlo često koristimo onaj izraz, kaže, dišem na škrge. Pa vrlo često čujemo našeg prijatelja koji kaže da ne može da izlazi iz kuće zbog visoke vlažnosti, jer se jako loše osjeća. Šta smo učinili da sprečimo neku situaciju gde se da sprečiti, da u nekoj sredini, nekom radnom mestu imamo normalnu vlažnost vazduha, neka koja će prijati i uslovno rečeno zdravim ljudima, ali i ljudima koji pate od astme. Šta smo učinili da sprečimo visoku vlažnost u svom stanu? Ima li načina da se to učini? Naravno da ima načina i želimo o zdravlju da govorimo i želimo da govorimo o uticaju vlažnosti vazduha na naše zdravlje, a nije nam prijatno. A, znate i ono, kao visoka vlažnost, onda se znojim, preterano se znojim, pa da li ću da dehidriram ili neću, stvara neku nelagodnost, kaže, mokar sam, temperatura je relativno prijatna, ja se ponovo znojim. Pa, znojiš se zbog visoke vlažnosti i to je još jedan uticaj. Postoji mogućnost, to su naši prijatelji koji nam dolaze iz Beograda, koji se profesionalno dugi niz godina bave ovom problematikom, dolazi nam iz preduzeća koje se zove BG Klima... Klima BG Solutions. Klima BG Solutions, tako. A moji gosti su, čuli ste mu glas, ali ga niste videli, on je Dejan Ristivojević, čovek koji se ovim problemom bavi dugi niz godine i ko je jedan od osnivača ove kompanije. Dene, dobrodošli. Dobrodošli. Hvala za ovu dopunu. Da. Hvala vam na dobrodošlici. Eto, mi smo zaista kao kompanija rešili da se proširimo malo i prvi grad koji smo izabrali u Srbiji jeste Niš. Smatrali smo da smo, da kažem, malo dalje po kilometraži udaljeni od grada Niša i regiona i želeli smo da vi budete prvi gde ćemo doći. Eto, to je jako lepa stvar. Ma, videli smo mi billboard, prokomentarice ćemo to nešto kasnije. Samo da pozdravimo damu, možda nije bilo džentlmenski, draga Jelena, ali razlog je jer me Dejan dopunio. Jelena Milovanović. Milovanović, tako je. Zastupnik ovde u Nišu, predstavnik kompanije. Zastupnik i prodavac. I prodavac. U prodajnom objektu u Nišu. To kažemo dva u jedan. Obilić Venac, sve smo videli tamo. Obilić Venac, 83A, tako je. E, dobro, to je, za početak je najbitnije ono da znamo sve ovo što ćemo predstaviti i ako želimo nešto više da čujemo, a jako je bitan taj zdravstveni aspekt te priče, Obilić Venac u Nišu, preko puta, ajde, kažemo, autobuske stanice, kod solitera. Preko puta jedinog solitera u Obilićevom vencu, da. To je to. A tu je i billboard, je li tako, Dejane? Vrlo zanimljivo. Da. Pa mi smo se reklamirali, da kažem, na lokalnoj agenciji preko billboarda na nekoliko mesta. Želeli smo da najavimo naš dolazak i da na najbolji način se na neki način približimo građanima Niša. Međutim, na billboardu je pisalo EV i nas u Niš. Pa to je dobro, pa baš ono. Da, dobro, bilo je da kažem možda i nekih komentara kojima se to nije svidelo, pa evo ja kao direktor i osnivač kompanije želim da se izvinim zbog toga, ako je to nekome bilo možda uvedljivo. Ali eto, mi smo zaista želeli da vam se približimo, možda smo eto izabrali pogrešan način, ali eto da nam građani ne zamere, zato smo za kraj ovog našeg gostovanja pripremili jedno iznenađenje za njih, pa nek se pripreme. Evo, reću odmah, Dejane, nekada smo imali kompleks naših akcenata i kompleks manjka par padeža. Znamo mi te pažnje, oni suvišni su, prosto. Vremenom smo se oslobodili i oslobođamo se ti kompleksa, jer shvatamo da niški akcenat, ono malo što je ostalo od niškog akcenta i niškog govora, treba čuvati. I one osobenosti i posebnosti. Što je moj profesor, lektor srpskog jezika, govorio, Žiko, onog trenutka kad naučiš srpski jezik,
Kaže, možda govoriš puniški, do tada te nisam čuo. I onda je nekad, ono, posle 10 godina rekao, ej, Žiko, nije loše s vremena vremena, ono, ne mora kažeš Medoševac, kaže Medoševac, ne moraš Jugoslavija, Jugoslavija, kaži, vreme je došlo da možeš tako. Šalim se, naravno. E sada, ajmo da pređemo na stvar, želimo da predstavimo, najpre da čujemo osvrt na zdravstveni aspekt i finansijske gubitke i kroz lečenje i kroz krećenje svake godine, ajde kažemo, neadekvatne vlažnosti u kući, stanu ili poslovnom prostoru. Pa evo ovako, generalno posmatrano, kontrola vlažnosti u stambenim i poslovnim objektima je, da kažem, jedna nova kategorija, relativno nova kod nas, možda zadnjih 10 godina se o tome priča i mi kao kompanija smo videli tu svoju šansu da imamo znanje i da možemo da se bavimo tim poslom. Inače se naša kompanija od osnivanja bavi klimatizacijom i ventilacijom, to nam je osnovna, da kažem, delatnost, ali smo se specijalizirali za kontrolu vlažnosti. Sama ta kontrola vlažnosti, da kažem, počevši od Amerike kada je Carrier napravio prvi odlaživač, i tako je nastao i klima uređaj, zato što je u štampariji u kojoj je radio kao inženjer morao da kontroliše vlažnost zbog papira koji nije, da kažem, mogao da se štampa u dobrom kvalitetu. Kada je vlažnost bila povišena. E tako, to su prvi začeci početkom 20. veka u kontroli vlažnosti. Zatim se to razvijalo u Americi. Prvi uređaj je napravio, da kažem, komercijalni Westinghouse kompanija pre Drugog svetskog rata. Zatim u Evropi to dosta kasnije počinje da se primenjuje. Intenzivno u kućnim i industrijskim i komercijalnim uslovima u Evropi, bukvalno tamo od 90-ih, da kažem, da je intenzivnije. Mnoge fabrike s kojima sarađujemo su počele tada svoj biznis 80-ih i 90-ih. To su evropski proizvođači, kao što su recimo Corroventa Švedska i italijanski Fral, koji je jedan od najzastupljenijih i najvećih proizvođača, ima u ponudi od kućnih uređaja do industrijskih rešenja. I tako, kako uopšte se došlo do razmišljanja, kažem, potreba u proizvodnju industrije nametnula da se napravi jedan takav uređaj, a u kućnim uslovima, onda se shvatilo da se to može koristiti u kućnim uslovima, vlažnost koja je zatrebna... Pomenuo sam astmu. Da. Izuzetno ljudi teško podnose tu vlagu. Ako je vlaga prevelika, onda može doći do razvoja raznih, da kažem, mikroorganizama, bakterija, a to je preko 60%. Takođe, astma kao jedna ozbiljna i kompleksna bolest na koju utiču mnogi razlozi, značajan uticaj ima i vlažnost vazduha, koja može značajno da je ubrza, može da je pospeši, da je, bukvalno da kažem, izazove ako ste dugotrajno u prostoru koji je previše vlažan. I mora se voditi računa o tome. Danas postoje uređaji koji lako i jednostavno to kontrolišu i vrlo su praktični i lako se sa njima upravlja. Eto, to, mi nudimo rešenja, naša kompanija se zove Solutions, znači nudi rešenje za takve vrste problema od industrije do kućnih uslova. Zaista smo postali, da kažem, stručnjaci u poslednjih 6 godina za to. Naši su klijenti ozbiljne kompanije kao što su Heineken, Bosch i tako dalje, pomažemo našim partnerima u regionu, u Makedoniji, u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori i stvarno nudimo rešenja za ozbiljna rešenja za probleme sa vlagom. Jo, da, problema ima mnogo. Vratit ćemo se na tu priču, da uključimo malo Jelenu. Tu su neki aparati u studiju. Pomenut ćemo i Miloša koji nam je pomogao da sve ovako, ova scenografija izgleda malo drugačije. Pa ajmo, Jelena, da predstavimo najprodavaniji aparat vaše kompanije. Je li tako? Tako je. Ja se izvinjam, Žiko, ovaj ovde trenutno koji vidimo nije naš najprodavaniji, ali je jedan od prodavanijih. Taj najprodavaniji je kompanija Fral italijanski i njega smo prodali u količini preko 1000 primeraka zadnjih 5 godina i bukvalno nismo imali ni jednu reklamaciju, ali sad je malo zastoj u proizvodnji, bit će opet kod nas u junu. A ovo je jedan onaj? Ovo je jedan, drugi, da kažem, najznačajniji. E, ajmo karakteristike. Zašto je taj tako važan, značajan i dobar? Tako je. Ovaj kućni odvlaživač marke Trotec je odlično rešenje za održavanje odgovarajuće relativne vlažnosti kako u stambenim, tako i u kancelarijskim prostorijama. Kao što gledaoci mogu videti, jako je elegantnog izgleda.
mobilan je, ima točkiće, tako da se može lako premeštati iz prostorije u prostoriju. I vrlo bitna informacija, jako je tih. Možete ga postaviti bilo gde, bukvalno je nečujan. Što se tiče karakteristika ovog aparata, opseg njegovog rada je od 30 do 80% vlage. Inače, dnevni kapacitet sakupljanja vode je 20 litara. Sam aparat posjeduje u sebi, to jest ima u sebi posudu koja je kapacitetra 3 litara. Kad dođe do voda, dođe do tog plovka koji je ugrađen u posudi, aparat se automatski isključuje. Znači, prilikom tog isključivanja potrebno je isprazniti posudu koja je puna, vratiti je na svoje mesto, ponovo uključiti aparat i on će nastaviti sa svojim radom. Ko više naručuje i kupuje te aparate? Pa ovi aparati su odlični za kućne uslove, za stambene prostore, površine do 45 metara kvadratnih. Čak? Čitav stan, je li tako? Prosječan stan u Nišu, je li tako? Čak ja kao žena sa ženske strane gledišta mogu da naglasim da ima izuzetno dobru funkciju u sušenju veša. Postoji problem u zimskim uslovima kad mi žene žurimo da osušimo veš pa ga unosimo unutra, sušimo po radijatorima, tea pećima. Tako da je ovaj uređaj izuzetan u tom pogledu. I onda ne treba da se čudimo što se tamo po ćoškama javlja neko zeleno, ne pata neka vlaga. Ej sad, šta ćemo? Evo, pretpostavka. Živimo u nekom prizemlju, to je stan koji stalno hvata neku buđu, gde se osjeća memla. Mi to krećemo, pokušavali smo na sve moguće načine, sve preparate iz reklama koristimo, ali jednostavno visoka je vlažnost, imamo probleme sa zdravljem. Da li može da pripomogne ovakav aparat? Da situacija bude povoljnija. Kako da ne? Hronična ono vlaga, podrumske prostorije, koliko ih je samo u Nišu, pite Boga. Da, pošto ste me sad to konkretno pitali, mi imamo veliko iskustvo sa takvim prostorijama. Je tako? Odlično. Zato što vlaga sada u tim prostorijama može nastati i u zimskim i u letnjim uslovima. Razlozi zašto se pojavljuje višak vlage u prostoriju su višestruki. Bez obzira na razlog iz kojih se vlaga pojavljuje u prostoriji, ovaj uređaj može kontrolisati taj nivo vlažnosti. On često ne može otkloniti uzrok, na primer. Koji uzrok ne može otkloniti? Ako imate kapilarnu vlagu zbog loše izolacije, ako je to objekat, stara neka kuća, recimo, koje su obično po centru grada ili koje mogu biti stare i 100 godina, način gradnje tada je bio drugačiji, nije se toliko o tome vodilo računa. Znači, vlaga može prodirati, može biti ukopana kuća u zemlju, pa ona prodirati kroz zidove. Sve to, ako ona dugo taj proces traje i vlaga se dugo zadržava, izaziva razvoj tih mikroorganizama koji su štetni za zdravlje. Ovaj naš uređaj će vam svakako kontrolisati vlagu. Vlaga može nastati zbog razlike u temperaturi. Dolazi do probijanja tačke rose, to je temperatura pri kojoj kada se vazduh naglo ohladi ili kada telo je hladnije značajno od vazduha, pa u sudaru tog fluida i tela dolazi do izdvajanja vlage, mi kažemo kondenzacije, na površini tog tela. To znači u suštini da ako vi spustite vlagu značajno u prostoru, onda ne može, ta tačka će se značajno spustiti i neće doći do probijanja, to jest do kondenzacije tačke rose. Tako da ima tu raznih slučajeva, ali svaki taj slučaj se rešava sa ovim kućnim uređajem, naročito sušenje veša, da ne brinete, to je vrlo zgodno. Što mi Jelena rekla. Pa da, Jelena je pomenula, za 3,5 sata možete osušiti ceo štrik, da kažem, veša, posle samo malo izluftirajte i sasvim je to dovoljno da se veš može nastaviti. To jako, jako zanimljivo zvuči. Možemo o cenama da govorimo? Pa cene, evo, uređaj se kreću, pazite, kućni uređaj postoje, prodaju se i od 10 litara i od 12. Mi smo prestali da kažemo da imamo u ponudi te uređaje, ali ih ne nudimo zato što jednostavno da biste mogli da, ako imate problem s vlagom, potreba vam je uređaj koji ima najmanje 16-17 litara dnevno kapacitet. Nećete moći sa tim malim uređajem zato što se on dosta prlja, manji je, treba ga češće servisirati i tako dalje i tako dalje. Znači, prosto potreba nam je kapacitet 15-20 litara za prostoriju od 20 do 40 kvadrata ukoliko imate problem sa vlagom.
vlaga treba da se kreće u rasponu od 40 do 60%. To je ono što je optimalno. Nekome odgovara suvlji vazduh, nekome odgovara malo vlažniji, ali u svakom slučaju ovo su neke granice koje bi trebalo da zadovolje većinu stanovništva i da kažem ne utiču na naše zdravstvene probleme. E, dobro, da li imate soluciju za ovo vreme? Evo, najavljujemo kišu, najavljujemo, aj kažemo, jedan period nestabilnih vremenskih prilika. I u ovo vreme obično radimo te molerajske poslove. Da. E, sada, da li imate rešenje za molere? Udarili su prvu ruku, treba se osuši. Da. Uradili su onu, kako se kaže, ivice oko prozora. Da, gletovanje i tako dalje. Gletovanje, to jest. Trebalo bi se osušiti da krene drugu ruku, a nama ne odgovara da se krečenje oduži u 10 dana. Mi bismo to završili za 3 dana, ako može 45-50 kvadrata. Imate li takvu mašinu koja to možda radi? Naravno, mi imamo mašine za sve situacije, bukvalno, znači od kondenzacijskih uređaja koji rade na principu kondenzacije, do apsorpcionih koji rade na principu upijanja, izdvajanja vlage i vlažnog vazduha iz prostorije. Zato, kažem, sarađujemo sa mnogim kompanijama. Imamo i sobstveni proizvod koji proizvodimo. To je ovaj građevinski. To je ovaj veliki. Jeste. Evo, možemo da ga vidimo. KMB uređaj. To je znači uređaj koji se koristi u građevinarstvu, baš u tim poslovima. I to bi moglo znači za to krečenje. Naravno, da. Najveći problem, recimo, kad ste već promenuli tu vrstu zanata molerskog, kada se gletuje, taj glet se jako sporo suši. I to sada treba čekati nekoliko dana, to njima blokira radove do tada. Taj glet, verovatno, kad se osuši, on mora da se ponovo išmirgla, da se doradi i onda pravi zastoj u radovima. Zato se može koristiti ovaj građevinski odloživač. Mi imamo u tri veličine te građevinske odloživače, od 60 litara na dan, 80 litara na dan i 120 litara na dan. Oni su vrlo mobilni, pokretni. Mi kao kompanija smo za njih obezbedili proizvođači rezervne delove. Ko to kupi od nas, znači u roku od 3 dana možemo mu uređaj servisirati, popraviti, ne mora ništa da čeka. Sve smo kompletnu postprodajnu podršku imamo za naše kupce, dajemo uputstva kako se koristi. Znači, tu smo svima na raspolaganju, naročito eto, građevinskoj industriji. Potrebno je za sušenje maltera, košuljice i tako dalje. Da ne bi, veliki su gubici kada se čeka nešto da se osuši. Stavljanje parketa i tako dalje. Potrebno je određena vlažnost košuljice i tako. Znači, imamo rešenje za građevinarstvo. Naravno, za građevinarstvo. Ali nemamo toliko vremena, već je 8 sati 54 minuta, ponelo nas malo. E, sada bih volio da govorimo i o grejanju. Infrared paneli, to je nešto potpuno novo i nešto čime, jel da, možemo i da se grejemo. Ko o čemu mi o energiji, nekoj uštedi energije, dobrom zdravlju, o tome ćemo... Da, evo, ja ću reći ukratko, pa može Jelena da kaže o drugim karakteristikama uređaja. Ta infrared panel je jedna, da kažem, novina u grejanju. Mi smo ranije imali kvarcne grejalice, one su takođe oslobađale te infrared zrake, ako se sećate, ali to je bilo u mnogo manjem procentu i veliki su gubici bili. Ovaj jedan panel, na primer, je zaista efikasan. Svu energiju električnu, ne baš svu, ali 90 i nešto procenata pretvara u to toplotu. Način na koji on to radi, toplota se prenosi na tri načina, znači konvekcijom, kondukcijom i zračenjem. Zračenje je najefikasniji način, kao što sunce greje zemlju, tako i ovaj panel greje nas. On samo greje čvrsta tela, ne greje vazduh, zato što za apsorpciju je potrebno da telo ima gustinu da bi moglo da apsorbuje te zrake. Kroz vazduh on prolazi, a onda tela greju vazduh, što je, da kažem, prirodan način grejanja i nema gubitaka u transmisiji. Postoji samo jedna transmisija od uređaja do tela koje upija taj vazduh. Radijus dejstva je da oko 3,5 metra, možete da ih postavite na plafon, na zid, imamo ih u raznim oblicima, reći će to Jelena, i vrlo su zdravi, a hoću kažem, iskustva naša govore da u Austriji su neverovatno popularni, u Nemačkoj, u Sloveniji takođe, zadnjih 2 godine i kod nas počinju, mi ih već prodajemo 3 godine, dosta znamo njima, to je naš proizvod, zove se KMB Heat Solution, vrlo su lepi, elegantni, zdravi
I evo, Jelena može reći u kojim oblicima se šalje. Evo da čujemo Jelenu, a diplomirani fizičar može do sutra. To je dobro, kad se spoji biznis i struka i znanje. I samo da kažem ljudima, ne priča na pamet i ne priča bilo ko, već čovek koji je završio sa desetkom studije. Malo fali za deset. Jelena, izvoli. Pa ovako, u našoj ponudi ima više modela tih grejnih panela, kao na primjer ovaj koji je trenutno u studiju. On je napravljen, to jest njegova ploča je od aluminijuma i sa aluminijumskim ramom. Takođe imamo panele od belog i crnog stakla i panele ogledalo koji su jako popularni. Našli su svoju primjenu vrlo brzo, kako u kozmetičkim frizerskim salonima, a o upotrebi u kupatilima, da i ne govorim, i stanovima, gde su jako neophodni. Pogotovo za nas žene, spajamo dva u jedan, i funkciju i elegantnost tog izgleda. Ja ću vam nešto približnije reći o tom panelu ogledalo. Postoji mogućnost ugradnje kod tog panela i termostata i povezivanja na Wi-Fi mrežu, tako da ćete na samom panelu imati prikaz relativne vlažnosti, prikaz temperature, kao i prognozu vremena za sutrašnji dan. Izuzetno su laki, lepo se uklapaju u prostor, ne zauzimaju mnogo mesta, mogu se postaviti bilo gde. Dejan je već napomenuo da postoje paneli koji se mogu montirati na zid, tako postoje i plafonski paneli. Te poznate HH serije, oni se montiraju na zid ili na plafon zbog svoje izuzetno visoke temperature grejnih ploča koja se razvija do 130 stepeni. I prilikom montiranja na zid neophodno je da visina bude montiranja tog panela iznad 1,80 m. A potrošnja po kvadratu kakva je? E pa ovako, potrošnja je u dobro izolovanim prostorijama, što podrazumeva dobru stolariju, fasadu i tako dalje, od 50 do 60 vati po kvadratu. Kod onih prostorija koje nisu baš izolovane kako treba, ta potrošnja može ići i do 100 vati po kvadratu. To nije moguće. Ajde, uporedimo se te. Tako da bi za neku, recimo, prosečnu kuću od nekih 120 kvadrata, nekih 6000 vati bilo sasvim dovoljno, koja je dobro izolovana, da se razumemo, da zadovolji potrebe grejanja. Da. Energetska efikasnost je posebna tema i posebno važna i tu sazreva svest generalno u Srbiji. Evo, stiglo je nekoliko pitanja. Na jednu ćemo odmah da odgovorimo. Jednu našu gledateljku zainteresovane je kažemo, odvlaživač prostorija. Dakle, živi očito u prostoriji gde ima vlage. Dakle, Obilić je venac preko puta crvenog solitera, preko puta autobuske stanice je kompanije, sedište kompanije, tamo možda se raspitate. Prodajete li merne uređaje za merenje vlage pojedinačno? Imate to u programu. Tako je, o mernim uređajima će gospodin Dejan da vam je. Da, prodajemo mi, pored ovih uređaja koje smo naveli, pre svega, kažem, za kontrolu vlažnosti, nismo pomenuli ovlaživače vazduha. Znači, gde su vazduh, pa treba malo... Tako je, vazduh isto, ako je previše suv, nije zdrav, može da izaziva iritacije na koži, može probleme sa disanjem, kažem, rekao sam, može i druge probleme, astmatičarima i suv vazduh da izaziva probleme. Zato možete koristiti kućni ovlaživač vazduha koji vidite ovde na ovom građevinskom odvlaživaču. On može da oslobodi vlagu u vazduhu recimo do 5 litara na 24 sata i da vam održi vlažnost na recimo 50% ili 60% koliko je potrebno. Dalje imamo merne uređaje, pre svega za merenje vlažnosti za industriju, za razne vrste termometara, termovizijske kamere, imamo infrared termometar za merenje temperature klinički. Kod nas možete kupiti mnoge, mnoge druge stvari. Imamo uređaje za monitoring vlažnosti, temperature, za brzinu strujanja vazduha. Jednostavno, najbolje bi bilo da svi sugrađani, ako nemaju šta da rade, dosadno im je prošetaju. A klime, evo, pitanje gledalaca, klime imate? Pa klime smo već apsolvirali. Klime imamo sve vrste, od kućnih do isto. Obrni, okreni, u ovo vreme ljude zanimaju i klime. Klime imamo zaista, to nismo u ovoj emisiji pominjali zato što jednostavno smatramo da dosta ljudima su klime poznate.
kaže, mogu kod nas kupiti klimu kućnu, mogu multisisteme, mogu toplotnu pumpu, mogu VRV sisteme, znači ventilatore, sve što je, ventilatore, vidio sam, imate, da, ventilatori, je, to je nešto novo, to je sada aktuelno vrlo, to su plafonski ventilatori koji su se koristili, sećate se, Žiko, po kafanama 70-ih. 60-ih i 70-ih, da, da. Ima ih u filmu o James Bondu, tako, tako da. Dr. No, 60-ih. Da, da, šalim se. Jeste, ali su zanimljivi, pa sad se vraćaju ti ventilatori sa ovlaživanjem, onaj, sa prskalicama. Da, da. Ventilator sa prskalicama. Mi imamo sa, na primjer, Bluetooth zvučnikom, možete projektovati vaš zvuk na ventilator, imamo sa sijalicama, vrlo su lepi, kvalitetni od turskog proizvođača, čiji smo mi ekskluzivni zastupnici za Srbiju i region, Alsan Fan. To je jedna izuzetna fabrika, ona proizvodi vrlo kvalitetne ventilatore i treba da dođu sugrađeni da vide kako to izgleda kod nas. Ti ventilatori mogu da vas ohlade, a da ne morate u prostorima gde ne možete da montirate klima uređaj. Oni će temperatura koja je recimo 30 stepeni vazduha, a vaša temperatura tela je 36, definitivno cirkulacija vazduha koja se ubrzava uz telo će smanjiti vašu temperaturu i na prirodan način vas ohladiti. Imaju 6 brzina, vrlo su stvarno elegantni, lepi, bešumni, ne troše vrlo malo struje. Svi ovi uređaji naši su vrlo efikasni. Recimo ovaj odlaživač kućni vazduha, on maksimalno troši 400 vati. 400 vati. Zatim infrared panel koji recimo ima 400 vati. Primjera radi, izvini, 400 vati, jedna šipka na kvarcnoj grejalici 1000 vati. Tako je. Pa to najmanja je grejalica električna vam je 2 kW. 2 kW. Znači, nećete moći manju da kupite. A, na primjer, 5 puta manje. Tako je, odlaživač. A recimo, infrared panel od 400 vati, garantujem da će da vam zagreje kupatilo od 5 kvadrata. Bez problema. Stigo smo do kraja. Sada, pomenuli smo billboard, Evenac u Niš, i lepo je to što ste napisali, i drago nam je, ponovit ćemo još jednom, Obilić Evenac preko puta Crvenog solitera, ali običaj ovde kod nas i kada neka kompanija dođe, to Mišić, kaže, Majo, otvorite se malo, daj neke akcije, nešto povoljno. Ima li toga? Evo, ovako, ja ću se uključiti. Koliko se vaša kompanija otvara prema Nišu? Ja ću se uključiti malo u tu temu. Mi smo odlučili da danas i sutra ponudimo popust od 20%, konkretno na ovaj kućni odvlaživač koji ćete moći da kupite za samo 20.000 u našem prodajnom objektu u Nišu, Obilić Venac 83A. Dakle, odgovorili smo i naše gledateljke, 20.000 dinara kućni odlaživač koji može da pokrije površinu od 20 do 45 kvadrata, je li tako? Da, da, inače cena mislim da je puna 28 i nešto. 28.000, to je... I Žiko, postoji još jedno iznenađenje. Danas ćemo prvog gledaoca koji se uključi u vaš program... Ajmo, 415-0703, da vidimo ko nas gleda u ovom času. I javi se na telefon 066-80-22-648. Ne, idemo ponovno. Znači, prvi gledalac koji se javi na telefon, idemo polako, 066-80-22-648. Evo da ponovim još jedno. E, može tako, evo, ajde. Evo ovako, to je telefon Klima BG Solution. Evo ga, taj gledalac koji se javi dobit će... Tako se zadržite. E, to je taj telefon, 066-80-22-648. Prvi gledalac koji se javi dobit će na poklon... Tačno, dobit će ovaj infrared bezkontaktni klinički termometar. A ono, merimo temperaturu, je tako? Tačno, tačno. To kad dođemo pa kao pištolj upe. Tačno, tačno, koji je... izuzetno funkcionalna, naročito za porodice koje imaju malu decu, majkama, brzina. Ne mora ono pod mišku, pa pazi da ne polomiš nešto živa, da ne ispadne. I ovaj uređaj, to je ovaj toplomer, se može preuzeti kod nas u radnji, ponavljamo opet, na adresi Obilić Venac 83A. Ej, ljudi, bilo mi je zanimljivo, nadam se i našim gledocima. Bože zdravlje da se vidimo, da vama krene posao, to je najbitnije, da napravimo nešto korisno za zdravlje, za dobar posao takođe, i nastavit ćemo priču vrlo brzo. Za nedelju dana, desetak dana ima još mnogo što, ono što smo propustili nekom drugom prilikom. Hvala vam, dragi ljudi, na ovoj priči. Hvala vam zaista na dobrodošlici i na ovako lepom gostovanju, druženju. Želim da se zahvalim građanima Niša što imamo priliku da dođemo kod njih i da se družimo, i pozivam ih sve da dođu kod nas da vide šta mi to sve imamo i da li nešto njima od toga potrebno. Takođe, ja pozivam sve naše sugrađane kao Nišlika, moje Nišlije, da dođu i posete naš
ovaj prodajni objekat. Ovaj, u Obilićevom vencu 83A, gde ćemo ih ja i moj kolega srdačno dočekati. Evo, mašemo. Mašemo, eto tako. Veliki pozdrav. Hvala vam puno. Reklame, posle reklama, listamo Narodne novine i vidimo šta nam donosi današnji broj. Hvala što nas gledate.